Osnovna škola 8. septembar obeležava 63 godine postojanja i rada. Organizovane su različite aktivnosti i programi, a bit će priređena i svečana akademija. Organizovat će se od najmanjeg uzrasta do 8. razreda, različiti tipovi kvizova, različiti tipovi radionica, sportske aktivnosti, bit će dodela nagrada učenicima za likovne i literarne radove i bit će u toku dana dve predstave. Pre proslave dana škole i početka nove školske godine završeni su radovi na uređenju učionica, a započeti su i veći projekti. Za ovu godinu smo spremili baš za novo odeljenje prvog razreda, jer smo prošle godine u četvrtom imali 4, sada imamo 5. Spremili smo jednu potpuno, da kažem, novu učionicu i morali smo da izmestimo jedno odeljenje s obzirom da su grupe za informatiku i tehniku i tehnologiju podeljeni. Morali smo da stvorimo, da kažem, još jednu novu učionicu u prostoru koji i ranije nije bio za te namene. U postupku je projekat za rekonstrukciju škole u Sukovu, koji je takođe veoma značajan, i tu školu koja nam je vrlo značajna želimo da sačuvamo time, da oformimo neke nove učionice i da jednostavno decu sa sela privolimo da nastave da idu dalje u tu školu. U planu je i izgradnja novog amfiteatra, prostora u kojem bi se održavale školske sednice i kulturne manifestacije, za šta su potrebna veća novčana izdvajanja, te će prema rečima direktora Ninoslava Potića tražiti izvore finansiranja za ovaj projekat. Osnovnu školu 8. septembar pohađa 1031 učenik, 980 u matičnoj školi i 51 u isturenim odjeljenjima. Formirane su i tri grupe pripremnog predškolskog programa u gradu i jedna u Poljskoj Ražani.